Vučić je u Minhenu sa Blinkenom, Makronom, Šolcom i Boreljom. Da li je poboljšana spoljno-politička pozicija Srbije? Da li je najavljeni sastanak Vučića i Kurtija za 10 dana? Da li će on odrediti rok i preduslove za formiranje zajednice srpskih opština? Da li je moguće da se osnovni sporazum postigne ove godine? Da li je poruka ambasadora Vocan Harčenka kako će o Kosovo odlučivati Rusija u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija posle završetka rata u Ukrajini značila da je Moskva spremna da Kosovom trguje za svoje interese u Ukrajini? O ovome još po nečemu sa diplomatama Zoranom Milivojevićem i Milovanom Božinovićem. Dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Da počnemo, doći ćemo do raznih ovih pitanja, nego da počnemo od ove Minhenske bezbednosne konferencije. Samo nekoliko reči, ako možete da nam kažete, ako sam dobro razumio, to ona postoji već skoro 60 godina. 59 godina. Ona postoji od negde 63. godine. I zašto je ona bitna? Ne samo zbog Putinovog govora 2007. godine, kojim je najavio ovu svoju novu... Pa ona je zaista jedan značajan evropski spoljnopolitički događaj i mnogo toga o njenoj prirodi i njenom značaju govori okolnosti kako je napravljena. Ona je stvorena, dakle, neposredno posle kubanske krize i iskustva svih da blokovska podela možda bude vrlo opasna igra i da treba naći negde neki ventil gde bi se razgovaralo o zaista osjetljivim temima između sagovornika koji nisu istomišljenici. Velika zasluga pripada čuvenom bavarskom, a i nemačkom političaru Francu Josefu Strausu, zato je to u Minhenu. I on je onda u to vreme uspeo da dovede vrh sovjetske vlasti i istočnog bloka i Amerikance i razne druge faktore koji su se pitali za stvari, dileme i probleme onoga vremena. E sad, kasnije su se menjala vremena, krize su se izmenjivale i tako dalje. Uvijek je tu bila prilika da se pre svega, naravno na zvaničnoj pozornici iznese neki oficijalan stav. Tu obično ne dobije mnogo onaj interesent za samu stvar, ali tu ima beskrajno mnogo sastanaka bilateralnih koje onda mnogo toga, gde se onda mnogo toga završi. Međutim, ja moram reći, ja sam pratio tu konferenciju sad ova dva dana. Slušao sam i čuo sve manje više najvažnije govore. Ona je ovako kako je sad napravljena bila jedno veliko razočaranje. Ima tu jedan paradoks. Ona je napravljena zbog razgovora sa neistomišljenicima. Izvorno. A ovde smo imali jedan mučan hor ne samo istomišljenika, nego obožavalaca NATO-a i ispoljavanje sreće onako više. Na momente mi je ličilo zaista to na političke orgije preko svake mere. Amerikanci, pa Amerikanci, svi su srećni što su Amerikanci preko svoje potpredsjednice prihvatili da budu i dalje vođe NATO-a. Dakle, to je nešto što ubogaljuje samo ideju Minhenske konferencije i ja se plašem da li će to tako uopšte da nastavlja. Meni je to ličilo na događaje od malo pre, a sve skupa je to dokaz koliko su prilike u svetu devalvirane i degradirane, kao što je obeležavanje godišnjice Auschwitza na kraju obavljena bez Rusa. Mislim, a svi znamo da su oni... Što je smešno. Pa to je tužno, valjda je smešno. Ali, znači, agresija Putina na Ukrajinu nije dovoljno opravdanje za nepozivanje Rusije? Ne. Pa uvijek možete napraviti sastanak istomišljenika. Mislim, onda to nije smisao te konferencije. Sad da vas pitam, ja nisam pratio kao vi, ali koliko sam shvatio... Ovih dana je tu putovao po Evropi kineski ministar spoljnih poslova. Samo da njega nije bilo,
ne bi nikog živog bilo osim Zapada. Dobro. Samo je on bio. Znači, niko on je drugi. Bio na mi... Ja sam propustio, bio, znači, bio, on da. Je bio. Bio i govorio juče, da. Jel ga neko slušao od vas dvojice? Ja sam slušao ga slušao. Ja sam ga slušao. On je bio vrlo ovako otresit. Najviše je, rekao bih, čak došao. Prvo, jer Kina želi da... Ona nema potrebe da... kako da kažem, da... Želi da bude globalna sila. Želi da bude globalna sila i jeste objektivno. Najviše se osvrnuo na američku i rekao je da je to jedan znak nepoverenja koji Kina neće lako zaboraviti, to oko balona. Znači, oni su rekli balon je meteorološki i ovi to nisu hteli da prihvate i onda su izvedli taj spektakl gađanja i tako dalje, koji ima dosta toga komično. A rekao nešto o ratu u Ukrajini. Ovo je, znači, prosto hteo da više nego samo pecne Ameriku, nego da upozori Ameriku da jezik kako se s njima razgovara mora biti finiji. A inače je on najavio kinesku inicijativu o rešavanju rata u Ukrajini. To je bomba politička. Da, da. Međutim, nije ništa dalje rekao. Veruje se da je to sad u fazi konsultacija sa obe strane, jer neće oni izneti nešto što prethodno u radnoj formi nisu pokazali. Je li on imao sastanak sa Makronom i sa nekim evropskim... Imao je sa svima sastanak. Da li je on njima nešto rekao, to se iz onog što se dalo videti tamo ne može zaključiti. Međutim, nije mala stvar, ja mislim čak očekivana je stvar, da jedna zemlja koja ima autoritet da kaže kako bi stvari trebalo se razvijati i izađe s takvim predlogom, on njega će biti teško odbiti. Vidjet ćemo, naravno. Kako će to ići? Blinken je već reagovao odmah tu na licu mesta. Mislim, interesantno je, Blinken je već rekao da to treba uzeti sa rezervom. Zato što je kineska polazna pozicija da treba već sad razgovarati o prekidu vatre. Američka pozicija je da je to rano i zapadna pozicija da je to rano, da treba da bude nekih efekata na terenu i tako dalje, da se realizuje i sve ovo čemu smo svedoci, novoj militarizaciji u Evropi, jačanje ratne privrede, da tako kažem, i to treba nekako da se realizuje sve ovo sa ovim oružjem i tako dalje. Znači, da je rano što se zapada tiče za sto. A Kinezi smatraju da to ima i globalne reperkusije i da i tekako o tome treba razgovarati već sada. To je znak da je Ukrajina definitivno globalni problem i da se definitivno radi o relaciji velikih sila, a ne između Moskve i Kijeva. Dakle, eto, to je. Inače, još samo jednu rečenicu. Simptomatično je da vi nigde u medijima, osim susreta Van Yi-a i Blinkena, nemate ni reč o njegovim susretima sa drugima, mislim na Kineza, a svi su ga videli, i Makroni, ali vi nemate nigde ništa o tome. Aha. Prema tome, i evo, završit ću sa ovom rečenicom, pa, treba pitati i ove medije. Zapadne, govorite o našim medijima, i zapadnim medijima. Pa zapadnim, nema zapadnim nigde medijima. Ništa, nema mnogo priča o tome, ima samo o tom susretu. Ali ono što je interesantno, Mihen je sad potvrdio da je svet podeljen. Definitivno. I da je ukrajinski rat to sada ozakonio. Da, a tako to nije neka vest. Pa ne, ali je potvrdio sada i u političkom smislu da nema više dilema, da je svet podijeljen. Nikoga sa strane bilo nije, ali nikoga osim Kineza. To je, mislim, jedan politički autogol Zapada, u stvari. Tako mislim, je. Odnosno organizatora konferencije. Dobro, ajde, mislim, to jeste poluprivatna fondacija koja to pravi, ali naravno Nemačka država stoji iza toga sa svime šta Nemačka država predstavlja u zapadnim strukturama i tako dalje. Hoću da kažete, ako već ove godine nisu zvali Putina, prošle godine Putin je odbio da dođe, a ovde, da bi trebao eventualno da bude indijski premijer, brazilski predsednik, jel na njih mislite, kad kažete... Na svetske lidere. Niko ne želi to da, osim Kineza koji je rekao baš me briga. Da. Inače, niko ne želi da sluša
sad, kako da kažem, te patetične izlive ljubavi kad vreme nije. A dobro, ali znate, ima jedna stvar, ako mi dozvoljavate, izvolite. Ne samo što je svet podeljen, nego je i to ovako na jedan simboličan način pokazuje koji su dometi te ruske izolacije. To je prva stvar. I druga stvar koja mene najviše brine, malo pre smo pričali, ta militarizacija. Rat je sada kohezivni faktor Zapada. A to nije dobro. To nije dobro. A što da bude obrnuto? Tako je. Jer vi sad vidite da je glavna priča bila oko naoružanja, oko jačanja vojnih efektiva, oko ratnih privreda. Pa ste, Evropska unija je mirovni projekat, zasnovan na ekonomiji. A bavi se sad ratnom privredom i jača, mislim... Ali naterana je da se bavi. Zar nije ovo njihov pokušaj da pokažu Putinu nećeš nas podeliti? Pa znam, ali da se ne smo jedinstveni. Ali to je, mislim, to je, naravno, može i tako da se tumači i na kraju oni sami to tako i tumače. Međutim, istina je da vojni budžeti eksplodiraju, da je došlo do jedne militarizacije svesti jednog šireg sloja građanstva, a da nikad podrška nije bila veća od 50%, obično je manja, znači nema ta struja, ajde da je nazove militaristička, takvu dominaciju u svojim društvima kao što se možda predstavlja. Ono što je tu vrlo bitno jeste jedna neverovatno jednosmerna, glajšaltovana, kako se to kaže, štampa. Dakle, to je nečuveno. Ostavimo sada. Ali da, mi da. Na zapad idemo, zvanična politika već 20 ide. I da, čekaj, nisi da se, pitao. Da se mi vratimo našim mukama. Pustimo mi i Kineza. Koliko je važno što... Ajde da pitamo. Ajde da pričamo o Vučiću. Koliko je važno što je Vučić bio tamo? Pa, izuzetno važno. Dobro. Što se nas tiče. Dobro. Što se tiče glavne teme, tu mi nismo participirali u tome, ali izuzetno, zašto je važno? Pa zato što je Srbija u okruženju. Ovo što mi pričamo, mi smo u nekom epicentru te priče. I za nas je to važno. I za nas je važno, znate kako, jedna je stvar kad vi direktno iznosite vaše argumente, druga je stvar kad je to posebno, kad niste prisutni. Na tome, za nas je važno prvo zbog toga koga je sve Vučić sreo. A sreo je sve najvažnije ljude za nas u ovom trenutku vezano za našu poziciju. Da, da. Mislim, koja je takva, kakva je. Geografija nam određuje, moram da kažem, i značajan deo politike. Prema tome, da se iznesu naši stavovi na jedan direktan način i da se osnaži naša pozicija vezano za ono šta nas čeka. Dakle, od 27. februara, 8. kad je zakazano to, pa nadalje. Kad kažem naša pozicija, moje bar utisak iz onoga što smo čuli, nismo bili prisutni, ali osnaženo u tom smislu što smo rekli naš stav, nema razgovora bez zajednice srpskih opština i što to, ja imam utisak, prolazi. Što su Amerikanci stali iza toga, što je nama najvažnije. Jer su oni nosioci bili cele ove priče, pa su i u ovom slučaju nosioci. Prema tome, to nam je bilo važno. I drugo, da iznesemo naše stavove, da potvrdimo da smo za dijalog, da otklonimo opasnost da počne da se primenjuje neki štap na jedan drugi način. Ili ono što nam je prećeno. Jer se Srbija nalazi pod pritiskom i strašno je važno da bude posvećena dijalogu i da njeni stavovi budu na pravi način prezentirani i da se koliko toliko prihvataju. To je strašno važno. Vučić je rekao, moram da idem tamo, jer ako ode Kurti, a ja ne odem, ne valja. I još nešto, moram i to da kažem, ono što je važno. Pokazalo se da svaka aspiracija na ovaj prostor, želja Zapada da se to reši od Vašingtona preko Brisela, da Evropska unija povrati kredibilitet na ovom prostoru, da ne može bez Srbije. I videlo se tamo da je srpski ulog ili srpska cena dosta visoka kad je reč o regionu, je na prvom mestu. Dakle, tu smo i iznad Kurti u ovom trenutku. A ne verujem da će Amerikanci dozvoliti da Kurti određuje njihove strateške ciljeve i sudbinu njihove politike u regionu. Tako mi se čini, i to je što se nas tiče jedan
rezultat dosta važan zbog narednog perioda šta nas čeka. E sad, Vučić je u ovoj posljednjoj izjavi rekao oštro nam je zamereno što nismo uveli sankcije Rusiji. I nemamo razloga da mu ne verujemo, je li tako? Da. Ali da li imate utisak da je to ipak usput u odnosu na Kosovo? Da je to... nije takav prioritet. Pa to je utisak ovaj sporazum. Da, koji odavno postoji, rekao bih. I on nije pogrešan. Dakle, na zapadu je ipak mnogo važnije iz zapadne percepcije da se kosovski problem nekako reši. Kako, manje više znamo i ne bih su ulazi u priču zašto, da li mi znamo puni tekst tog predloga i tako li njegovu suštinu znamo. Suštinu od toga znamo, polazim. Da. Dakle, kad bi se to rešilo ili kad bi se prešao taj vrh, kako da kažem, i ušlo u jedno drugačije razmišljenje, drugačiji politički dijalog oko svega toga, onda bi i značaj sankcija, koje su zaista samo Rusije, samo čista simbolika, jer realno nemaju nikakve efekte na ratne strane, dobije manje na značaju. I uopšte, ja imam utisak, jer i zato što ovde nismo pomenuli jednu stvar koja je za mene bila dosta indikativna, a to je čestitka Bajdena predsjedniku Vučiću povodom godišnjice. Izgleda da je Srbija na putu, pa onda u vezi sa ovom ocenom da smo pod neverovatnim pritiskom zbog sankcije i tako dalje, da je Srbija na putu da prelomi dva pitanja koja su dugo u nekom lebdećem statusu i generišu proizvode mnogo nesporazuma kod nas. Prva je da prihvatamo Šolcov plan, koji nije sad smrtna presuda, nego jedan dokument s kojim se može raditi. I sad, zaista je bilo bitno i je li ga prihvatamo ili ga ne prihvatamo. Izgleda da ga prihvatamo. A drugo, to što mi sad... Kako što izgleda da ga prihvatim? Pa... Šta je rekao Vučić kad je... Ja bih dodao izgleda... Prihvatam ga kao osnovu za razgovor. Pa kao osnovu, pa uvijek je tako i nužno. Uz jednu rezervu i radit ćemo na njegovoj implementaciji. Nije tako, to je dobitak. Znate, to je dobitak za onaj stepen stalne i nama problematične, za nas problematične i otežavajuće konfuzije u kojoj živimo, da li prihvatamo ili ne prihvatamo, ko je tu šta tačno rekao i tako dalje, počinjemo, ja bih rekao, sa prihvatanjem toga plana kao osnove da se bavimo jednom drugačijom, produktivnijom i perspektivnijom politikom. Vratite se na čestitku, šta je drugo bitno? Šta ste izvukli iz čestitke? Bitno je da je Kurti poludeo, to je bitno. Ne, iz čestitke proizilaz u čestici. Bajden kaže da čestita predsjedniku Vučiću što je Srbija prihvatila Šolc-Makronov plan. Dakle, to u takvoj eksplicitnoj formi ja od naših političara nisam čuo. Ali, pošto polazim od toga da Bajden ne govori na pamet, nego da ovde ima hila. A Borelj je rekao, čestitamo što je i Srbija prihvatila. I Srbija, da. Ne, što je i Kurti prihvatila. I Kurti prihvatila, da. A ono i smo mi. Znači, mi sad, kojima je potrebno da stvorimo više jasnih perspektiva šta hoćemo i koji put imamo, mi sad znamo jednu fundamentalnu stvar. Više prihvatili smo plan kao osnovu za razgovor. A drugo, taj indirektni jezik jako nas pritiskaju, strahovito je, teško i tako dalje. Pa na kraju povezao bih i ove demonstracije od pre neki dan koje nisu bile naivne. Doći ćemo do njih. Sve to pokazuje da se i na rusku ulogu za nas i kod nas gleda možda drugačije. Ja samo dve rečenice. Oko čestitke. Može i oko čestitke, nije problem. Deo čestitke u čestitki nema one famozne rečenice međusobno priznanja. Nema ni kod Blinkena. Ali vidite, oni su procenili da je rešavanje kosovskog čvora, rešavanje i ruskog pitanja, jer ako bi se to rešilo na način koji odgovara Zapad, onda je uticaj Rusije
u minoran. I time se on eliminiše i zato ne insistiraju. Dokaz tome je saopštenje Blinkena u tvitu njegovom o razgovorima sa Vučićem. Imate tri stvari. Prvo, bilateralni odnosi koji idu gore. Drugo, pozdravlja stav oko Ukrajine. Znači, pozdravlja principijelan stav koji smo izrazili u Ujedinjenim nacijama. Nekoliko puta glasajući. Ne, tako kaže. Da. Znači, pozdravlja stav oko Ukrajine i treće, podržava naš put u Evropsku uniju. Mislim, to vam govori da su Amerikanci u najmanju ruku konstruktivni. Da, da ne idemo dalje. Da, a da li je u toj Bajdenovoj čestici vama novost da se pominje strateško partnerstvo? Ne, pa tome se priča, pa hiljad s tim došao. To je... Pa to je, pasite. Znači, to nije novost. Pa vidite, gospodine Ostojiću, kad novi ambasador dođe ovde, pa dođe u liku Hila, koji je produžena ruka Bele kuće, a ne State Departmenta, i kad vam on prvi progovori o strateškom partnerstvu, znači da je to američka strategija ovde s kojom je on došao da je promoviš. Na tome to nije novo, to je ponavljanje onoga što već znamo godinu dana. A kad pogledamo neki sled događaja, imamo, recimo, reagovanje Zaharove na deo Blinkenove čestitke, onda imamo, čini mi se, bitan intervju Bocana Hrčenka agenciji Beta, u kojoj je rekao da Srbija ne treba da prihvati taj Scholz-Makonov plan, i još važnije, da će se sudbina Kosova rešavati posle rata u Ukrajini, u Savetu bezbednosti uz učešće Srbije, ovog puta ne tako eksplicitno da će Rusija prihvatiti sve što Srbija prihvati. Vidite, da. Hoćete... prvo, pošto je stvar krenula oko kosovske priče, pošto je Zapad za to zalego, pošto je prihvatio prvo da se bez Srbije ne može i drugo da na stolu kao prethodno pitanje, prošli put smo to ovde rekli, mora biti zajednica srpskih opština. Ovime se Rusija uključuje u priču, daje do znanja da neće da dozvoli da bude izuzeta sa ova dva intervjua, Beti i Politici, da ne bude, mislim, tako ja vidim, i sve ovo nakradno. Dakle, Rusija daje do znanja i drugo, podsjeća da se kosovsko pitanje rešava u Savetu bezbednosti, što je tačno, i da se ne može status rešiti na drugi način, i podržava stav Srbije, koga iznosi Srbija, da nema priznanja i nema pristupa Kosova u Ujedinjenim nacijama. To je poruka i Srbiji, rekao bi poruka i svetu. A ovo oko Ukrajine, to je njihov obračun sa Vašingtonom. To ne znači da Moskva pokušava da trguje oko svojih interesa sa Ukrajinom? Moskva daje do znanja da i ona ima kartu na ovim prostorima i da nema nameru da se od nje odrekne. Ja bih... A stav Bocana Hrčenko da ne treba, znači suprotno Vučiću, dva dana pre ovih demonstracija, doćemo i da demonstracija, taj stav, nemojte da prihvatate taj plan. Mislim, nemojte da prihvatate taj plan, Zoran je malo pre to rekao, znate, ako mi prihvatimo taj plan, a on vodi u nekoj perspektivi i do Kosova u Ujedinjenim nacijama, onda uloga Rusije prosto tu više ne postoji. Naravno, ima još jedna stvar na koju se ne obraća, mislim, dovoljno pažnje. Rusija je inače kao velika sila ne radi po kako joj poručiš da te podrži i da uradi šta tebi odgovara i tako da. Ima svoje interese i kako to uvijek biva i kako je jedino normalno u spoljnoj politici, uvijek su i njeni interesi na prvom mestu. Oni neće imati naročitog zadovoljstva ni interesa da Kosovo bude u Ujedinjenim nacijama, čak i da mi kažemo radite šta hoćete. Imaće jednog fanatičnog antiruskog člana. I to im ne treba. Međutim, oni neće biti, ne možete opet po nekim dobrim običajima Ujedinjenih nacija, neku državu za koju ne postoji nikakva prepreka da bude članica Ujedinjenih nacija, sprečiti da to i bude, zato što se vama ne dopada. Znači, velika sila ne sme da radi. To bi uništilo onda princip Ujedinjenih nacija. Prema tome, ja mislim da je ova akcija Rusije očigledno koordinisana Zaharova, Hrčenko i tako dalje, u suštini
njima više možda ih diskreditovala nego što su nešto postigli. Prvo, rekli su da će voditi svoje interese, da će im staviti ovaj prioritet, što je zdrava pamet valjda od toga i polazila. To smo znali, to ali morate smo znali, da nam to naglašava. Da nam kažete. Drugo, zaista je to jedan jezik ucene bio onda sugeriše nekakvu snagu, ali ne i prihvatljivu moć koju eventualno imate. A možda i nemaju. A hoćete da kažete da možda je to pokazivanje nemoći? To je, ljutnje? To je, ja sam to tako doživio. To je jedna nemoć koja će ostati bez svojih efekata. Jer ako na kraju čitava ova priča spadne na to da Rusi neće da prihvate Kosovo u Ujedinjenim nacijama, jer im se zamerilo iz nekog neću kažem privatnog, ali njihovog razloga, to je onda rušenje principa Ujedinjenih nacija. To ne smije da se... Oni bi morali da računaju na to da neće ni Srbija da prihvati. Mislim, tako da nema potrebe da u tom segmentu dižu tenzije i da prete. To nije trebalo da uradi. Ali, ja ali dva da dana kažem, posle toga imamo Sretenje. Ali ja moram i srpske patriote sa ruskim zastavama. Dobro, mislim, patriote, ja imam izjavu premijerke koja kaže ja ne vidim Rusiju tu, vidimo da je tu bilo niz sastanaka i tako dalje. Pitanje je to koji kako. Mislim, oko toga hteo bi sledeće da kažem. Ako mi kažemo da ne treba, da Rusi kažu ne treba da prihvatite, pa da to tretiramo kao pritisak, ucenu i tako dalje, šta ćemo da kažemo za ove izjave godinu dana sa Zapada? Treba da budete na pravoj strani, treba da prihvatite. Pa to je također s druge strane jedna vrsta ucene. Treba da prihvatite realnost, treba da prihvatite nezavisno Kosovo. Pa to nam stalno provlače. Ali mi smo prvo odlučili da idemo u Evropsku uniju. Ne, ali mi smo odlučili da predamo zemlju. Alo, pa nemojte tako. Pa sad je to tako. Bivše diplomate. Mi nismo odlučili. Kad ovako lepo govorim. Nemojte, mi nismo... Mislim, ja da priznamo, ne da predamo. Ja samo hoću da, zato što, pošto govorimo javno, slušaju nas ljudi, i mi nismo prihvatili da se odreknemo države Srbije u njenim granicama. Tako je. To treba da bude prvo pitanje, a ne prihvatili smo evropski put. Što znači evropski put? Za sada znači samo evropska perspektiva i ništa više od toga. E sad, da vas pitam kao bivše diplomata. Hoćemo da preskočimo sastanak Kurtija ili Vučića ili to da pitam. Ma kakav Kurtić, to smo završili. Misliš da smo, nismo ni pomenuli. Rekli smo da će pričati o zajednici srpskih opština. Implicirano je u ovom. Moraju, moraju. Prvo je da priču kako će doći do zajednice. Dobro. Prvo izbori, pa ko piše statut, kad će izbori u sve... Tu može jedna rečenica koja mislim da je važna. Samo izvolite. Evropi je strašno važno da pokaže neku dinamiku. Da se nešto kao dešava, posrednik kreći, da vrati kredibilitet i da se sedne za sto i da načelno bude evropski plan. A u suštini je zajednica srpskih opština prethodno pitanje i tu se ništa ne menja. Kao bivše diplomate, kada gospodin Milivojević kaže da zapadne diplomate, ambasadori, gospodin Hill daju često izjave koje nam se ne dopadaju. Je li to suština? Da. Ali na mnoge od tih izjava naši zvaničnici reaguju. Nekad blago, nekad prilično ljutito i to. Poput Brnović. Ali na izjavu ruskog ambasadora muk. To je sad jedno, da tako kažem, od onih škakljivih pitanja na koja je odgovor, znate, dovodi nas u jednu drugu priču. Ovo što je rekao Bocan Harčenko i ovako kako je rekao. Ovo što ste rekli da uopšte nije to lepo bilo. Da nije lepo uradio, čak mislim ni u ruskom interesu ili u interesu ruskog imidža koji je ovde ogroman. To je zahtevalo reakciju. To ne sme. Pa to je vaša koleginica Latinović rekla da treba uputiti demarš i tako dalje. Pa može. Žuti karton. Ne, znate kako. Pa ne, sad, slušajte, imate mnogo raznih tih kartona. Možete pozovete ambasadora u ministarstvu i obavite s njim razgovor
koji ostaje onda između vas, ali ćete vi preneti da ste nezadovoljni, ne objavite javno, imate koliko hoćete, do proterivanja. Znači, to je... Bilo je susreta sa njim. Bilo je susreta, odmah sa njim. Da. Prema tome, tu ima se mnogo toga. Ja hoću da, evo, možda dodam i to. Našoj spoljnoj politici i našoj državi, da tako kažem, zaista nije lako. Svetska situacija je totalno haotična. Rukavice su skinute, udara se ispod pojasa i tako dalje. Mi moramo, rekao bih, i mnoge udarce da prosto prihvatimo. Ali da ipak gledamo šta je neka naša perspektiva. Ali mnogo često udaraju, gospodine Božinoviću. Mnogo često udaraju, takva je... To je sad cena koju plaćamo... To zahvali 24. februara. Ideji nerešavanja, što dužeg nerešavanja kosovskog problema. Da. Mogli smo ranije dosta toga da postignemo, u to sam ubeđen. Da smo ga na nekoj osnovi rešili, bilo je i boljih ponuda, kao da sad ne idem suviše daleko, da nas ne bi bili u situaciji da sa jednim vrlo nerešenim, neuralgičnim, bolnim, emotivno i na svaki drugi način problemom, sačekamo da ga nosi svetska stihija gde sad dve velike sile zaratile, razbijaju i tako dalje. Znači, to je od onih naših pogrešnih procena, nije jedina, iz kojih je neophodno da izvučemo posljedice i zaključke. Pomenuli ste izjavu, znači, posle tog intervjua desilo se ono što se desilo za Sretenje. Hapšenja, puške, pretnje i stvarno neprimerene scene. Usputno pitanje. Kad je sada se Vučić viđao sa Blinkenom u Minhenu, da li vi mislite kao diplomate da ga oni pitaju, je li Aleksandre, šta se ono desilo juče preključe? Možda neko od prijatelja. U ovim glavnim razgovorima ne. Dobro. Jer oni su imali odavde informacije o čemu se radi. Oni su dobili već. Prema tome, nije to. Centralna tema kad smo mi u pitanju u Minhenu je bilo nastavak dijaloga i evropski plan. Posle ovog divljanja ovih proputinovih snaga, bile su prilično i od Vučića oštre reakcije i povezivanje to sa Moskvom, nisu to neorganizovane grupe, plaćaju ih i tako dalje. I onda je Ana Brnabić na neki način spustila loptu i rekla, ne verujem da iza ovoga stoji Rusija, jer je ona ozbiljna država. Je li tako bilo? I to posle razgovora sa ruskim ambasadorom. Je li to bilo spuštanje lopte? Tako ne. Dobro, ste što... Ne, ali očigledno da je ruski ambasador, da je taj razgovor usledio vezano za to i da je ruska strana dala neke argumente i razjašnjenja vezano za njenu ulogu u celoj priči. Pretpostavljam, jer ta izjava je otprilike rezultat toga. Ali ona je rekla ne verujem. Da. To je jedna relativizacija te ocene. Da, da, evo piše, rekla je da ne verujem da iza da vidimo Rusija. Ne verujem, ne verujem. To ne znači da ne stoji Rusija. To ne znači da ne stoji. Znači, drugačije rečeno, veruje na reč. Ali je rekla i da prestane sa mešanjem unutrašnjih stvari Srbije. I to je rekla. Ne, nije to rekla, to sam ja u najavi rekao. To da prestane se, u naše prilike se mešaju decenijama. A inače da vam kažem, da nema nikakve dileme, evo, mi to možda kažemo iz našeg iskustva, sve su službe ozbiljne umešane. Da ne bude zabune. Niko nije nevin u toj priči. Ni jedna ni druga strana. Tako da nemate tu iluziju. Ali sad ćete li da kažete da oni koji guraju ovaj plan evropsko-američki, da su njihove službe umešane, da se on ne prihvati. Ne znamo mi ko je umešan. Onaj ko ima interesa da se i odnosi između Beograda i Moskve pokvare,
to sigurno nije ruska strana u ovome, a ovo ima i te elemente. Kao kad je rekao Bocan Harčenko, ne prihvatam i te plan, a Vučić je rekao prihvatam plan. Prihvatam plan, a znate što? Zaboravljate 27. marta ko je bio uz komuniste, pa Englezi. Mi svi znamo. To znamo na pamet. Ja ne znam gde su komunisti bili 27. marta. Mislim da su komunisti bili na strani Hitlera. 27. marta su na njegovoj strani. Još su bili u paktu. Samo kratko. Imamo minut do kraja. Na tu izjavu Ane Brnabić, šta je rekao Bocan Harčenko? Osuđujemo ono što se, je li tako rekao? Što se dogodilo. Pa dobro, slušajte, to su sad sve tako diplomatske... Dobro, da li je to u principu da je smirivanje? To je... Na užas onih sa ruskim zastavom. Znači, jeste obaveštene službe, sve imaju, drmaju, rade i tako dalje, ali ajde da se složimo oko jedne stvari. Ovde je... Mi je slučajno ocena Putin popularniji možda i nego u Rusiji. Mi ovde imamo jednu endemsku Putinofilmsku... Nemoj da opisujete, jer se to menja. Samo kratko, jer se to po vašem mišljenju menja. To je počelo da se menja. Je li počelo? Počelo na određen način, da. Hvala vam kao i ovdje. Hvala vam na razgovor. Hvala na gostanje.